Kad god se nađeš na strani većine, vreme je da zastaneš, razmisliš, preispitaš svoj stav i zaista učiniš nešto sa sobom. Jer za 20 godina ćeš biti mnogo više razočaran stvarima koje nisi uradio nego onima što si uradio. Potarasi se ograničenja, bespotrebnog straha, otplovi iz sigurne luke. Uhvati vetar svojim jedrima, istražuj, sanjaj, otkrivaj. Radi kao da ti novac nije neophodan, pleši kao da te niko ne gleda, voli kao da nikad nisi bio nesrećan.